Dobar dan. Danas oko 9 sati zaboravio sam jednu tašnu u tramvaju. Koji broj? 12. Kako je izgledala ta tašna? Od crne kože malo izlizana. Pa evo vam je u ruci. A to nije ta. Znači imate dve tašne? Ona je druga. A ova je isto izlizana. Slušajte, druže, ono je tašna sa strogo poverljivim dokumentima o međunarodnoj kooperaciji. Evo tašne koje ima. To su dve ženske tašne od Skaja i drugih nema. A evo ovo, ovo je sve nađeno u našim vozilima. To su 78 dugmeta. Evo me, dve cipele, četiri minđuše, jedna iščupana kragna, odzom tregeri, pet kišobrana. I drugo nema. Kako nema? Kako može da nema? Pa vaša je obaveza da mi vratite dokumentaciju. Naša je obaveza da prevozimo ljude, druže. Pa idem, vidim, lepo i prevozite, bez dugmića, cipela i kragni. Još malo pa ćete tu da ređete otkinute uši i izbijene zube. Nemojte da vičete, molim vas.